Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Duško Radović. A pesma se zove Decembar. U decembru probude se peći. Dim doziva oblake i greje. Doboš lupa, treba deci reći. Ide zima, veje, veje, veje. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljam sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobri. Zdravo!